What the fuck? Lik mi se u Boga vidio šta radi sa pištoljem. E moj, da. Ovo je život i u Boga. Ne. Ovo moraš vidjeti. Ne znam, možda je. A stalo ko da drka s pištoljem. Ja znam, to je takav grič. Evo je djeva. Da, izraka. Poro sam ovo. Surprise, motherfucker! Poro sam. Gdje ga? Pigeon. Marko, ko znam, nemoš šta ću ikat. Nemoš, moš sam kickat, misliš. Ajmo joj ha. Toga nemate pola. Samo nema pola. Nemate pola, evo snimam. Samo imaš samo. Kalju, kalju. Ja sam živio. Pa znam, a. Aj, umro si. Neće da... Ujki. Pileta. Da, ja. Usači te pao. Koja pička materina.